U restoranima i klubovima u toku su pripreme za organizovani doček nove godine. Kažu, interesovanje je slično kao i prethodnih godina uprkos ekonomskoj krizi i epidemiji novog gripa. Cena dočeka kreće se od 20 evra u klubovima pa naviše. U restoranu prosečna cena je oko 60 evra. Što se tiče nove godine, pa eto, za sada ide dobro. Ove karte se prodaju i program Kluba Plastike i Kluba Mint je, dakle, za sve one koji vole kvalitetnu elektronsku muziku, pa slobodno možemo reći savršen. Interesovanje je slično kao i prošlih godina, kao da kriza nije ni uticala. Zona je jedna od najpoznatijih restorana u Beogradu, znači ima jako dugu tradiciju. Ciljna grupa nam je od, ne znam, mladi, stari, srednji godina, svi dolaze. Pre svega nudimo dobar provod, odličnu zabavu, super klopu, širok spektar pića. Na pitanje da li su i koliko epidemija gripa i nedostatak novca uticali na planove za doček, građani kažu. Pa gde ćeš da... Idem na Zlatibor. Grip nije, kriza jeste. Kući, ništa, sa porodicom. Pa ja novu godinu stano čekam kod kuće, tako da, bila kriza ili ne kriza, dolazi mi porodica čitava kod mene, tako da. Za novu godinu ću kući, pošto sam ovde kao student i organizovat ćemo se nešto sa društvom, mada po ostalim studentima poprilično je uticalo, uglavnom svi traže nešto, neki posao privremeni, konobarisanje i slično, redko ko se opredelio da izađe baš negde sa društvom. Na platovu ispred Doma Skupštine srećnu novu godinu građanima će poželiti sportisti koji su obeležili 2009. i muzičari. 1. januara od 12 sati slavlje se seli u ulicu Otvorenog srca, gde će se prikupljati prilozi za najmlađe. Očekuje se da će u Beograd doći između 10 i 15 hiljada stranih turista. Veliki broj njih, kao i prethodne godine, dolazi iz Slovenije. Ekonomska kriza u mnogome je uticala na organizaciju samog dočeka, pa će ove godine biti izdvojeno 22,5 miliona dinara. 40% manje nego prošle godine. Za Vesti B92, Mila Manojlović.